Kuma, znači kuma internacionale ili nacionale, kako god, znači Milena Kačavenda je iznala sav prljav veš o Ani Čurčić i potvrdila time sve ono što smo mi već znali, mi pametni, oni glupi nisu znali. Ali ja ne mogu da očekam da su svi pametni kao ja, jebi ga, tako je, ja sam vam to pričala od prvog dana sezone kad je ona ušla, da je ona jedan veliki lažov i folirand, ovde su me pljuvali ljude, ove jadne prevarene žene su me pljuvale i oj, sunce, mnogo mi teško bilo zbog toga, nemate pojma. Znači, mnogo sam se potresla kad su me pljuvali i rekli da je to sve neistina i da to sve neistina, ma važi, sad je ona sve lepo rekla i rekao i ovaj Nikola Lakić isto izneo istinu, ali sad ćemo pričati o tome. Večeras imamo live 8 časova, tako da od 20 časova, to jest svratite, znači pričat ćemo i vi ćete se uključiti i da iznesete vaše mišljenje. E ovako, o čemu se radi? Milena je lepo, mislim, kapiram je Milena u situaciji, Milena se osjeća kao neko ko je izigran, kao neko ko je optužen da je krao novac od fanova, jel te ranije bilo najbitnije kad izašla da vidi koliko ima keša i da li je dobila stan. Ne, ženo, nisi dobila stan, moraš i dalje da budeš podstanar, teško da ćeš da zaradiš sa stan, očigledno, ali bože moj. Pritome je rekla, ma svašta je rekla, mogu da se setim svega, ali ajde, ono, izbacit ću ono što mi se ono zaparilo uši. Rekla je kako je znala za svaku Zvezdanovu pljačku i da je, da kažemo, bilo upućeno sve to. Dakle, te priče ja nisam znala ili ovo ono, to ne pije vodu. Dakle, rekla je da on ju nije maltretirao svih 13 godina, nego zadnje vreme. Okej, maltretirao je, jeste očigledno. Ona je čak Zvezdana stala na njegovu stranu, rekla je on meni nikad ništa loše nije uradio, on je nju, prema njoj je bio dobar, prema meni je bio korektan, tako da se faktički njemu izvinila za sve što je radila, priznala da je hiperbolizovala neke priče i da je ona kao dodavala tu šmek kako bi ispala još veća žrtva i da su njih dve imale neke interne dogovore koje su imale, o tim dogovorima nije pričala, ali da su imale dogovore pred ulazak. Tako da, isto tako je rekla da je prećeno od strane Bulića i te kompanije. Isto tako je rekla da on uopšte nije u vezi sa Bulićem, nego da to je samo predstava za narod, verovatno, nemam pojma. Pa je onda iznosila neke priče o nekim fudbaleru koji treba da se proda, da je ona tu upletena nešto, namešta nešto, nemam. Ja više to, verujete mi, glava mi posle one Aneli, već njene priče, već ovako bijem, bijem, bijem. Znači da pola nisam povatala ko s kim, šta, čije to dečko, zašto on, partizan, nešto pa ovo, pa ono. Znači, verujete mi, ljudi, bilo mi previše, too much, brate, too much za moj mozak, verujete mi, ono, ispiranje mozga. Sve o svemu, kuma je jako ljuta. Kuma s pravom je jako ljuta. Kuma je iznela da je sve bila laž, da je ova verovatno htela da vrati Zvezdana i tako dalje. I da je bukvalno sve što je pričala tamo nije istina. Znači, žena je bukvalno iznala sve ono što smo mi znali, ono što sam ja videla prvog dana kad sam videla kad je ušla, da sam znala. Ja sam odma, ljudi, ja imam njuh za prevarante, imam, osjećam ih. Znači, oni smrde, oni paze, oni ima kreštan glas, oni pričaju onako, i tako dalje. To se čuje, brate. Bog te obeleži. Bog te obeleži. Nekog Boga obeleži lepotom, nekome stavi kljunast nos, tanka usta i kreštav glas i jebi ga. Onda, mislim, po tome se prepoznaju, jebi ko je kakav. Tako da, mislim, kuma je otprilike rekla to što smo svi znali i neki je iznala. Neki je iznala, neki je narodu rekla da ste bili ste budale koje ste glasali, ja sam vam govorila, i svi vi nedojebane babe koji će sada mi hejtujete nešto u komentarima koji ste bili za Anu Ćurčić, mislim, zajebali ste se, ali nema veze, opet sam bila u pravu. I još jedna stvar mi je jako draga, to što Pink sluša moje klipove. Znači, jako mi je drago, prvi put su me poslušali kad sam rekla da stave vešeraj na žetone, to su uradili, pa sam rekla treba i drugi deo kuće koji je malo bogatiji, i to su uradili, tako da, brate, zaposlite me, gde mi je keš, gde mi je lova, šta je ovo, brate? Ja vam ovde prevodim program, ne, šta je sa mnom, mislim, katastrofa. Tako da, meni se sviđa Kumino izlaganje, dosta je mnogo informacija iznela prvo veče. Mislim da je možda i previše informacija bilo za prvo veče, zato što, znaš, ono, kad si već sve ispucao, šta će kasnije? Znaš, ono, da li se čeka da će Ana uđe da se suočava i da će uđe neko drugi ko će da se suočava s njom? Jer, ako si ti prvo veče već ispucao sve što si imao, šta ćeš kasnije da pričaš? Šta, o čemu, nećeš valjda svake nedelje da ti postavlja iste pitanje, iste stvari da odgovaraš, mislim, kad si već sve rekao. Tako da je trebala to malo da dozira na početku, previše iznala.
To se tako ne radi. Znači, moraš malo da ostaješ misteriozan. Znam još nešto, rekla bi još nešto, ali neću. Ajde, ostaćemo za sledeći put. Tako dalje. Tako držiš onako da, znaš, da vatra onako gori, a ne da je ono, ispališ, brate, do kraja, ćao. Tako da, meni se sviđa. Međutim, ono što se isto desilo, što niko nije očekivao, jeste da je Nikola Lakić rekao da on Anu Ćurčić zna već 7 godina. I da su se upoznali, pa nisu se upoznali u biblioteci, nisu se upoznali u knjižari. Upoznali su se u kazinu, idemo, rokamo, vrti roletić tamo vamo. Aha, batice, u kazinu su se upoznali. I ona je tu bila kao nešto, kao nadrdana, kao ne možete vi da igrate moju ruku, nešto tako tog tipa je rekao. Ona je ozbiljna igrač koja je bila non stop tamo. Kaže, ona Šopićka pitala, pa koliko često si je vidio, svaki put kad smo mi bili, ona je bila tamo. Toliko o tome, ja idem samo sa Zvekijem i pazim da me ne bije kad izgubi, ja moram da idem sa njim i da igram tamo i da budem prisutna, ja da žrtvica, joj dobit ću batine, kuku majka, kuku lele. Ma ona je prva išla, brate, on je tapkao verovatno za njom. Ajde, šic bre, šic. Znači, mrzim takve lažovčine, odmah se me provala da laže, ona se, na njoj se vidi na kilometar da laže, ovaj čovjek je sad potvrdio, još jedna osoba koja je potvrdila da je ona lažovčina. Dakle, dečko je potvrdio, brate, da je žena kockar i da ne izbija iz kazina. Toliko te priča zvezano, kocka ubila na život i još jednom, sećate kad sam ja rekla kad je onu tortu poslala, brate, vidi se ko je ovde kockar i ko razmišlja kockarskim mozgom, a to je ona. Dakle, i tad ste me pljuvali, ali opet sam bila u pravu, šta da vam radim, jer ga zajebali ste se, ali nema veze, nije prvi put da ste se zajebali, da sam ja rekla kako jeste. Tako da, žena je očigledno bila ili jeste i dalje, nemam pojma, je kockar. Ta priča njegova, njena priča, on je kriv, na kocka nam je uništila vezu i to nema veze s mozgom. Tako da, žali Bože, žali Bože. Dakle, dragim, koje sreće u stvari da je taj lik ušao i da je on u fazonu bio okej. Ovo što Milena priča ima smisla, jer isto se meni desilo sa njom faktički, znači ono, upoznat je sa celom pričom i jasno mu je s kim ima posla. Tako da, znači, ispade da je ona bila najveći folirand i prevarant, ispala je da je ona bila jako besna i što nije osvojila prvo mesto, očekivala je od fanova najmanje jedan stan i najmanje ne znam šta je, ne znam da li jedan, možda su, eto, za Lunu skupljali pare za stan, mada ne, ni za Lunu nisu za stan kupili, jer znam da je taj novac od Luninog stana, brate, od njenog honorara plaćen, delimično, verovatno. Tako da ni tu nisu fanovi kupili stan. Ne znam šta je ona očekivala, da će ona uđe na konto Kije Kockar, priča da ona zaradi novac. E, dušice moja, nije, nisi ti Kija, ni nalik Kije. Tako da, ja samo ću reći da je meni drago što se ovako ovo raskrinkalo sve i da sam opet u pravu. Neću da se hvalim, ali jebi ga, ja čitam govor tela i vidim kako laže, o Aneli isto jako laže. Nju sam provala odmah na prvog, na keca, u studiju sam me već provala. Ja sam nju već u studiju provalila, brate, tako da, ono, iza nju ćete svakakve skandale još čuti, tako da ne znam šta bih vam rekla. Tako da, priča je vrlo jednostavna, dakle, Ana Ćurčić je ispala najveći gubitnik cele priče, pod jedan osvojila samo drugo mesto, pod dva narod se okrenuo protiv nje kompletno, nema više fanova, ljudi su shvatili da je lažovčina, da je prevarant, da je manipulator, da ne zna, da je ušla samo na konto novce, da samo da uzme lovo i ništa više, da je bilo na sve spremna samo zbog novca, da je očekivala da je fanovi finansiraju, da je išla na kartu jadnice, bednice, mučenice, da se sažali narod sa njom kao žrtvicom. Jebi ga, nije uspelo i drago mi da je narod shvatio tu situaciju i ja sam delimično možda i upozoravala na to i mi drago mi je zbog toga što ću i eto, mogu da reći da mi se do sad kačevenda sviđa. Volim žene koje ne daju na sebe i koje kad je neko izda, duplo rokaju. Ja sam takva. Mene kad neko pokuša da zajebe ili zajebe, jebi ga, mora da oseti kakav je eho, jer moje eho puca, tako da jebi ga. Tako da, drago mi zbog toga, pratite dalje večeras live u 20 časova, pričamo o svemu svačemu, uključite se, ako niste zapratili kanal, zapratite jer ćete pustiti nešto, jer 5 godina se već družimo. Tako da, ljudi, voli vas nalje, obučila smo klipove, bit će klipova, ima da rokimo ovu situaciju, ovu sezonu, i ove situacije ću da rokim, tako da, eto, volim vas, vidimo se.